veče, gledate Srbiju realno na našoj televiziji, ja sam Ana Mandić. U nedelju na sednici glavnog odbora Srpske napredne stranke, predsednik ove partije Aleksandar Vučić je saopštio da je doneo odluku da idemo na vanredne parlamentarne izbore i to najverovatnije u istom danu kada budu bili i redovni pokrajinski i lokalni izbori, a spekuliše se da je reč o 24. aprilu. Koji je razlog za ovu odluku i da li je iznenadila opozicione stranke? Gledamo sada i slušamo reakcije, pa vam predstavljam svoje večerašnje goste. Predsjednik Srpske napredne stranke i premijer Aleksandar Vučić poručio je da se ni on ni njegova stranka ne plaše provere i volje naroda. Moja odluka je da idemo na izbore, da idemo u pobedu za budućnost Srbije. Kako je podsjetio, Srpska napredna stranka preuzela je zemlju kada u njenu budućnost niko nije verovao. Istakao da je ponosan što je nakon samo godinu i 9 mjeseci vlada ovoj državi vratila ugled koji sada priznaju sve svetske institucije. Radili smo marljivo, marljiviji od bilo koga drugog. Srbiju smo u svetskim okvirima vratili ili omogućili ugled kakav nije imala u savremenoj istoriji. Postali smo, uprkos neretko različitim interesima, pouzdan i ugledan partner svim evropskim i svetskim silama, a sačuvali smo i unapredili odnose sa našim tradicionalnim prijateljima. Srbija je danas na dobrom i sigurnom putu. Srbija je danas stabilna kako politički, tako i ekonomski. Ekonomija nam jača iz dana u dan. Posle godina propadanja uspeli smo da izađemo iz recesije, a ispred nas su godine dinamičnog rasta. Izbori će biti veoma teški, ali naš zadatak je da Srbiji obezbedimo dalji put za evrointegracije i bolju budućnost, rekao je premijer i dodao da će na ovim izborima govoriti njegov rad, a ne reklama. Ne želim da ugrozim ni na koji način, niti stabilnost, niti budućnost Srbije. Troškovi gotovo nikakvi ili manji nego ikada. Ne želim da zaustavljamo ni jedan proces, zato ćete me u kampanji videti manje nego ikada. Radiću u našoj vladi vrednije nego ikada, dok narod ne odluči da li ćemo mi da nastavimo to da radimo ili će neki drugi da dođe umjesto nas. Vučić zaključuje da Srbija do 2020. godine mora da postane uređena država, oslobođena unutrašnjih društvenih i političkih sukoba koji su sada prisutni. Socijalistička partija Srbije je spremna za takav sud i stav građana. Ne strahujemo ni za naš rezultat, ne strahujemo ni za rezultat Srbije, za razliku od onih koji su i danas u parlamentu rekli da Srbija treba da glasa protiv. Mi smo ubeđeni da će Srbija glasati za. To nas ne interesuje. Mi nudimo jasan program, jasnu politiku i nudimo građanima mogućnost da se stvari urade potpuno drugačije od onog što su rađene do sada. Izbori koji će biti krajem aprila ili početkom maja su šansa za građane Srbije koji su sposobni i koji iskreno žele da u Srbiji bude nešto dobro, da to i učine tako što će glasati protiv liste na koje je Aleksandar Vučić i protiv drugih lista gde su njegovi sadašnji saveznici. Pitanje izbora je i pitanje velikih geopolitičkih prelivanja i pozicioniranja zemlje, smatra profesor Ekonomskog fakulteta Dragan Đuričin i dodaje da radikalne, ali neophodne reforme u Srbiji moraju da se nastave. Očekujem da partija ili koalicija koja dobije na izborima jasno predstavi svoj program i dobije podršku birača za radikalne reforme. Građani koje smo zatekli na ulicama glavnog grada čini se da dele stav sa profesorom Đuričinom, obzirom da je većina potvrdila da će izaći na izbore. Na pitanje da li je ovo pravo vreme za održavanje parlamentarnih izbora, građani ipak imaju podeljena mišljenja. Je li ovo pravi trenutak za izbore? Pa nije pravi trenutak. Nema potrebe da se stalno izlazi na izbore. Pa što se tiče premijera, pravi trenutak. Jer dobit će još jedan mandat, verovatno, i bit će praktično na vlasti od 2012. godine. Ja mislim da nije pravi trenutak. Pa mislim da jeste, boljeg nema, ali bolji neće da doći od njega, sigurno. Planirate da izađete na izbore? Da, da, sigurno. A za koga ćete glasati ako nije tajna? Kad bi bilo pet Vučića, za pet bi glasao. Šešelja. A za koga ćete glasati ako nije tajna? Za vladajuću stranku. Izaći ćemo svakako, a šta ćemo da odlučimo, to ćemo da vidimo.
Privrednici Srbije poručuju da nisu zabrinuti zbog predstojećih izbora, jer ih vide kao mogućnost za još stabilniju atmosferu za poslovanje. Izbori koji su najavljeni, najavljeni su iz prostog razloga da se ostvari još veća stabilnost, još veća politička stabilnost koju na neki način imamo, ali je potrebno da bi doneli još više teških reformskih odluka, dakle da bi se ušlo u dalje restrukturiranje, potrebna je zaista jedna nova dinamika, jedna nova energija. Ovo će biti 11. parlamentarni izbori od uvođenja višestranačja u Srbiji, 8. vanredni i 3. istovremeni parlamentarni, pokrajinski i lokalni izbori. Prema zakonu o izboru narodnih poslanika od dana raspisivanja do dana održavanja izbora ne sme da prođe manje od 45, ni više od 60 dana. Konstantin Samofalov, portparol socijaldemokratske stranke, na parlamentarnim izborima 2007., 2008. i 2012. biran je za poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srbije. U sva tri mandata bio je član Skupštinskog odbora za odbranu i bezbednost. Učestvovao je u formiranju socijaldemokratske stranke Borisa Tadića 2014. Od avgusta 2014. obavlja dužnost portparola i člana predsjedništva SDS-a. Predsednik je Resornog saveta SDS-a za odbranu. Vladimir Orlić, narodni poslanik Srpske napredne stranke. Po zanimanju je doktor nauka, elektrotehnike i računarstva. Predsednik parlamentarnog odbora za stabilizaciju i pridruživanje. Predsednik poslaničke grupe prijateljstva s Argentinom. Član parlamentarnog foruma za energetsku politiku Srbije. Dobro večer i dobrodošli u Srbiju realno. Dobro večer, bolje vas našli. Evo, rekla sam joj najavi, gledaoci su imali prilike da vide i reakcije političara na odluku da ipak budu vanredni parlamentarni izbori zajedno sa lokalnim i pokrajinskim. Također smo imali prilike da čujemo jednu anketu što građani kažu, a evo što vi kažete, da li vas je iznenadila ova odluka? Pa, mi smo znali da je odluka u rukama isključivo jednog čoveka, premijera, tako da smatramo da je ova odluka dobra za Srbiju. Građani će imati priliku da kaže šta misle o vlasti SNS-a i Socijalističke partije Srbije koji upravlja ovom državom 4 godine sa veoma lošim ekonomskim rezultatima. Građani žive sve gore. Ovo je prilika za opoziciju da se konsoliduje, prilika da uspostavimo jednu snažnu alternativu ovoj izuzetno lošoj vlasti. Zbog toga smo i ušli kao socijaldemokratska stranka u razgovore sa programski sličnim strankama koje dele naše vrednosti u nameri da omogućimo građanima, pre svega koji su bili razočarani prethodnih godina, koji nisu izlazili na izbore, možda čak i koji su greškom glasali za Srpsku naprednu stranku, verujući nekim njihovim obećanjima za koje se sada ispostavlja da nisu ispunjena. Želimo sa tim građanima da razgovaramo. Uveliko se nalazimo u kampanji. Lider naše stranke Boris Tadić, naš koalicioni partner iz LDP-a Čedomir Jovanović već obilaze Srbiju. Razgovaramo sa građanima uprkos neverovatnoj medijskoj blokadi, pokušavamo da na terenu dopremo do ljudi i spremni smo za te izbore. Pričat ćemo o tome još, a sad, da li je ovo pravi trenutak? Da li ste očekivali, budući da je bilo najava i tokom 2015. godine, da li ste očekivali će biti pre? Pa mi mislimo da je ovo poslednji voz za premijera Vučića. Ekonomski pokazatelji su sve gori. U kom smislu poslednji voz? Ekonomski pokazatelji su sve gori. Vi medijskom blokadom, pritiscima na medije, cenzurom, gušenjem opozicije, što tako što nemamo medijski prostor, što finansijskim gušenjem opozicije i nekim drugim metodama, vi možete do određene granice da zavarate građane. Imamo ove medijske spektakle, državne udare koji se gotovo po pravilu organizuju na jednoj televiziji Pink i gotovo po pravilu uvek vikendom. Možete jedno vreme da održavate tu tenziju i građane u zabludi, ali od određene tačke građani vide zaista šta se ovde dešava i prosto premijer je verovatno procenio da je to za njega poslednji voz. Ne verujem da su, i zaista zvuči pomalo i smešno, da su razlozi za to da raspiše izbore pokušaj da se ubrzaju reforme. Prvo, reformi uopšte i nema, tako da ne mogu da se ubrzavaju, a premijer ima većinu od oko 200 poslanika. Mogao je svaku reformu i svako obećanje koje je dao građanima pred prethodne izbore da ispuni. Takođe, pomalo smešno zvuči da je razlog za izbore da se obračuna sa, kako je nazvao, mangupima u sopstvenim redovima i sa njima je mogo da se obračuna sa ovom ogromnom većinom, gotovo nezapamćenom većinom od kad je uveden višepartijski sistem u Srbiji. Očigledno je da on hvata taj poslednji voz i da pokušava da kupi još makar jednu godinu
vlasti. Jedini cilj ove garniture je da opstane što je duže moguće na vlasti. To se sada jasno vidi. Mi smo formirali opozicioni savez koji je spreman da im izađe na crtu i borit ćemo da ih pobedimo. Zašto izbori sada? Kao što smo bili u prilici da čujemo svi zajedno na sastanku glavnog odbora juče, kada je doneta zajednička odluka da se na ove izbore izađe, zato što je pre svega trenutak pravi. Trenutak da se započne jedan novi ciklus, pun ciklus, četvorogodišnji mandat bez ikakvih rezervi koji će učiniti da svi oni važni poslovi koje smo zajednički započeli kao društvo i u kojima smo dobro odmakli, pritom svakako ostvarili više nego zapažene rezultate. I to inače i opredeljuje da se neko odluči za izbore u trenutku kada to apsolutno ne mora da uradi. Znači, za razliku od nekih drugih koji su izbore izbjegavali po svaku cenu i trudili se da provedu vreme u položaju moći, nazovite ga bilo kako, do poslednje raspoložive sekunde. Srpska napredna stranka, ova vlada, smatra da ima sa čime da izađe pred građane, da ima zbog čega da ih pita za dozvolu da ovaj posao nastavi da radi još 4 godine. Zašto ovaj trenutak? To svakako ne opredeljuje matematika. I to smo takođe čuli zajedno, razmenili smo te reči, podelili te utiske, oko njih se složili. Dakle, politiku ne čine proste cifre, politiku čini život, realne potrebe i tokovi koje svako ko se politikom bavi na mudar način ne sme da zapostavi. Mi smo završili jedan ciklus i ovo je dobar trenutak u trenutku kada su otvorena pregovaračka poglavlja, kada smo napravili određenu rekapitulaciju do sada sprovedenih reformi, da započnemo u punom kapacitetu mandat koji će trajati do te 2020. godine, kada očekujemo da se za Srbiju dogode važne stvari, pre svega u smislu naših integracionih procesa, ali i da završimo započete reforme. Svakako tu je i ono što smo nazvali potrebom da se konsoliduje situacija u društvu. Ono što je meni lično bilo uvek posebno važno, što možda ne primećuje na prvi pogled svako, ali je za zemlju izuzetno bitno, to je formiranje naših unutrašnjih prilika. Svako može da potvrdi da sa stabilnošću i ekonomskom i političkom koja je stupila na snagu, da tako kažem, tokom mandata ove vlade, mi dobijamo kvalitetnije prilike u našem društvu. Nema, kada je reč o odnosu onoga ko predstavlja vladu ili vladajuću većinu, demonstracije sile, nadmoći, prosipanja žuči, kako smo bili u prilici da prisustvujemo, nažalost, ne samo godinama, decenijama pre nego što su se okolnosti ove zemlje promenile 2012. godine. Potrebno je da taj kurs dodatno utvrdimo, da te procese reformske, integracione, ali i tu konsolidaciju prilika u društvu učinimo ne samo dovoljno odmaklim, da ih učinimo nepovratnim. I naravno, postignuti rezultati, to je ono na što i računamo. Srpska napredna stranka će ove izbore dočekati imajući šta da kaže i sa čim da izađe pred građane. Mi svakako ne samo da ne smatramo da je postignuto nešto loše, već naprotiv, da imamo zbog čega da pitamo za dalju podršku i da idemo dalje zajedničkim snagama na utvrđenom kursu, ali i da donesemo mnogo toga novog što nam je svakako kao zemlji neophodno. Dobro, evo, kako komentarišete ocenu i uopšte da li realna ocena lidera radikala gospodina Šešelja koji je rekao da će ovo zapravo biti jedna vrsta referenduma gde će građani da odlučuju da li su za Evropsku uniju ili alternativu istoj? Pošto nekako čini se i da se opozicija rača upravo kada je ovo pitanje. Što se tiče opredeljenja u tom smislu, ja mislim da tu nikakve dvojbe nema. Ubedljiva većina građana ove države jako dobro razume potrebu da se naš integracioni proces nastavi, da postignutu dinamiku ne samo ispoštujemo, već da je dodatno unapredimo. I više nego jasna većina građana ove zemlje razume zašto je to za ovu zemlju, za sve nas, dobro. Da je to proces koji unosi red, koji uvodi standarde, koji će učiniti da država funkcioniše na način na koji svi priželjkujemo, da će učiniti da naš svakodnevni život bude onako kvalitetan kako smo ga odavno i zamišljali, mi to odavno i zaslužujemo. I ja tu uopšte ne vidim bilo kakvu opasnost, nazovimo je tako, od žestoke polarizacije po tom pitanju. Naprotiv, što se tiče izvesnog referenduma, svake izbore možemo nazvati na taj način, ali ja bih ovde bilo kakvu liniju podele, mada podele lično ne volim i smatram da nam je mnogo više sloge potrebno nego podela. Vidim samo po jednom mestu podrške onome što smo počeli u ovom mandatu, dakle, okupljeni oko Srpske napredne stranke i ove vlade, ili možda okret ka lutanju bez
jasnog koncepta i plana. I to je nešto što po mom skromnom mišljenju karakteriše sve one koji se danas sami nazivaju opozicijom, uopšte nije bitno kom delu političkog spektra pripadaju. Dakle, jasna energija, plan i konkretni rezultati sa jedne strane gde se nalazi Srpska napredna stranka ili mnogo priče, ali bez konkretnih ideja, bez živih ideja i, što je najstrašnije, bez ikakvih rezultata u prošlosti koji bi mogli da kandiduju nekoga na drugoj strani. LDP je vaš koalicioni partner, kao što ste i sami rekli, kao što znamo. Kako je došlo do ove saradnje? Pa, danas nam je više nego ikada potrebno da prevaziđemo neke lične sujete, usko stranačkim interesima podredimo interese države. Naravno da postoje određene razlike između stranaka koje pripadaju našem savezu, to je potpuno i normalno da ne postoje razlike, bili bismo u jednoj političkoj stranci, ali smo došli do dogovora pre svega oko potrebe da građani pred sobom imaju jednu alternativu, da mogu da glasaju za drugačiju politiku od politike ove katastrofalne vlasti. Nije tu samo Liberalno-demokratska partija, mi smo održali sastanak u prostorijama naše socijaldemokratske stranke na kojem su učestvovali pored Borisa Tadića i Čedomir Jovanović i Nenad Čanak iz Lige socijaldemokrata Vojvodine. Tu su još neki naši tradicionalni partneri iz Zeleni Srbije, Narodni pokret, Pokret Zapadna Srbija, i naša vrata su otvorena i za druge političke stranke koje dele naše vrednosti. I ne samo stranke, i za ugledne pojedince, za sindikate, za sve one ljude koji smatraju da je vreme da napravimo politički preokret i da smenimo ovu katastrofalnu vlast. I kolega je u pravu kada kaže da politiku čini život, a život građana Srbije je nikad gori. Ova vlada zbog nesposobnosti da privuče direktne strane investicije, zbog nesposobnosti da reformiše ključne sektore, da reformiše javna preduzeća, da prestane da daje subvencije gubitašima poput Srbija gasa, da reformiše sektore zdravstva i prosvete, je mere fiskalne konsolidacije sprovela na teret građana, tako što im je smanjila plate i penzije. I ne samo to, povećani su i svi porezi i akcize, povećana je cena struje, iako su nam obećavali da do toga neće doći. Evo sad čujemo, povećavaju se i cene putarina. Dakle, troškovi za građane postaju sve, troškovi života postaju sve veći i ne vidi se uopšte svetlo na kraju tunela. Možemo da govorimo o infrastrukturi. Ova vlast nije počela niti jedan jedini kapitalni infrastrukturni projekat. Dakle, upravo jedino što rade je da pokušavaju da dovrše ono što je započeto u vreme toliko kritikovane vlade Mirka Cvetkovića. Nisu počeli da grade ni jedan jedini kilometar autoputa, nisu obezbedili ni jedan jedini megavat energije u elektroenergetskom kapacitetu Srbije. Dakle, imamo katastrofalne rezultate. Posebno je zanimljivo što mi danas živimo u zemlji koja ima najniži privredni rast u regionu. Živimo u zemlji koja ima 3 puta manje investicije nego u vreme mandata Borisa Tadića. Pa ako su to ti sjajni rezultati, onda mislim da je krajnje vreme da se sklone. Kada je Boris Tadić postao predsednik Srbije, bruto društveni proizvod naše zemlje bio je 18 milijardi evra. Kada je odlazio, bruto društveni proizvod, dakle sve ono što se proizvede u Srbiji, bio je 33 milijarde evra, gotovo duplo veći. A sada, posle 4 godine ove i ovakve vlasti, i dalje je na 33 milijarde evra, nismo se pomakli niti jedan jedini milimetar. To su rezultati ove vlasti. I mi smatramo da je došlo vreme da se formira jedna ozbiljna opozicijna opcija, dakle jedna demokratska opcija koja pre svega podržava put Srbije u Evropskoj uniji, ali koja ima konkretne rešenja i program koji će da omogući da se reše problemi u različitim oblastima, jer problemi su nagomilani u svim sektorima u ovoj zemlji. U ovoj vlasti niko nije spreman da preuzme odgovornost. Pa evo, imamo Gašića koji nije preuzeo odgovornost ni za pad helikoptera, nije smenjen ni posle uvreda koje je uputio vašoj koleginici posle vređanja jedne novinarke. Dakle, u ovoj vlasti odgovornost ne preuzima ni ministar policije koji ničim izazvano izlazi sa naoruženim pripadnicima policije sa dugim cevima. To nigde u Evropi nema da se drže takve konferencije za novinare. Ostavku ne podnosi ni Zorana Mihajlović koja nema niti jedan jedini rezultat iza svog rada. Evo, jedini rezultat je da diže cene putarina. Ovde niko ne preuzima odgovornost, ni za šta, pa tako ni premijer. I na kraju izlaz traži u novim izborima, pokušavajući u tom poslednjem vozu da proda još malo magle građanima i da kupi još koju godinu koja će da im omogući da nastave da
razaraju ovu zemlju zajedno sa svojim partnerima, mislim pre svega na SPS. Šta kažete na sve ovo? Mogu da kažem samo puno interesantnih teorija i ja ih, nažalost, ne čujem prvi put u Narodnoj skupštini, ih čujem s vremena na vreme od kolega koje sede sa suprotne strane sale, a odgovori su na to uvek isti. Puno teorija, bez zaključaka i puno priče koja nema previše veze sa realnošću. I na sve ovo mi odgovaramo mnogo puta. I nije nikada sporno, čak možda nije ni loše, ponoviti odgovore iznova. Dakle, što se tiče toga kako je sve bilo dobro, sjajno i uspešno, zaključno sa 2012. godinom, prosto se nameće logično pitanje, a zašto je onda ta politika propala? Zašto su oni koji su je iznosili tako dobri i uspešni bili poslati nazad na klupu? Zašto narod više nije mogao da izdrži? Da, politika čini život i ono što su realne potrebe građana treba da definiše i njihove izbore. Zašto su onda građani 2012. a onda još ubedljivije 2014. ja sam uveren i još ubedljiviji ove godine doneli odluku kakvu su doneli. Da upravo toj strašnoj aktuelnoj vladi koja tako nema nikakve rezultate i ne čini ništa dobro, pruža takvu ubedljivu podršku koju njeni kritičari nikad nisu mogli ni da sanjaju. Da li mi to sebe preporučujemo za sudiju koji će bolje od bilo kog građanina da proceni kako je njemu, da li je zadovoljan ili nije? Hajde da budemo realni. Što se tiče onoga što smo zatekli 2012. tu su stvari više nego jasne. Narod apsolutno nije mogao više očima da gleda ono što je predstavljalo njegovu svakodnevicu te godine. Odlučio je da pokloni svoje poverenje, zaključio da u tome nije pogrešio i 2014. godine to poverenje je pružio još jače. Dakle, ono što se zaista dogodilo, što nije nikakva tajna. Mi jesmo ušli u značajne mere finansijske konsolidacije, zato što ono što je ostavljeno državi 2012. godine, ona nije mogla da izdrži. Pričamo o odgovornosti. Kao odgovor na različite zamerke, vrlo maštovite, ali nažalost ni na čemu utemeljene. Mi smo pominjali i taj odgovoran odnos koji je vladao do te 2012. godine. Ulazak u svesno opterećenje države, finansijsko opterećenje, koje vodi u put bez povratka, samo zbog toga da bi se formirala određena slika neke komocije, komfora koji ne postoji, koji je lažan, koji predstavlja balon koji treba svakog momenta da pukne. Ali, nažalost, kad pukne, onda ima mnogo, mnogo veće posljedice od onoga što je moglo da bude stanje, da se tim takozvanim merama nije pristupalo. Mislim svakako na nerazumne odluke u formiranju visina plata, penzija, na bazi dugova, dakle, bez ikakve realne osnove koje su ostale kao problem onome ko državi treba da se stara nakon 2012. godine. Srpska napredna stranka je tada postupila odgovorno. Borila se za poziciju da se stara o ovoj državi te godine, iako smo znali kakav red veličine, koja dimenzija problema može da se nađe pred nama. Uradili smo to iz jednog jednostavnog razloga, jer je bilo jasno da alternative nema. Ili ćemo preuzeti stvar u svoje ruke i postarati se da bude postavljena na zdrave, normalne osnove, ili ćemo gledati svi zajedno kako čitava država propada. Dobre, ono što se tada desilo kao nerealno, došlo je kao opterećenje za sve ono što se dešavalo posle. I to je moralo da bude rešeno. Šta je važno? Niko nije zadovoljan činjenicom da se mi bavimo tim merama finansijske konsolidacije. Mi bismo svi voljeli da je ovde tako lepo, komotno i komforno, ali na zdravim, realnim osnovama, da o tome ne mora niko ni da razmišlja. Međutim, činjenica je da moramo. I činjenica je da građani ove države to jako dobro razumeju. To se potvrđuje upornim ponavljanjem podrške ovoj vladi, ovoj politici, Srpskoj naprednoj stranci, u svakom mogućem kontekstu, na svakoj mogućoj prilici da se proveri mišljenje građana. I zbog toga mi ne samo da nemamo potrebu da bilo šta na silu produžavamo, mi kao što može svako da primeti danas, svesno prihvatamo da, eto, sami izađemo na izbore zato što smatramo da je to dobro, nemajući čega da se plašimo i od čega da brinemo. Da mi imamo čega da se plašimo i zbog čega da zaziramo, zašto bismo onda izašli na izbore ove godine ako na to apsolutno nismo primorani. To radimo samo i isključivo zato što smatramo da je dobro i lepo je što se svi slažu da je to dobro. Kada je reč o vašim Pokret socijalista, Nova Srbija, SDPS, ko još? Znači, vi znate da postoji šira koalicija o tome kako će, ako je ovo pitanje za naredne izbore, ako je pitanje za izbore koje očekujemo
verovatno od polovine aprila do polovine maja izgledati lista. To će svakako biti predmet odluke nekog narednog sastanka glavnog odbora Srpske napredne stranke. Dobro, evo samo da pomenemo i konkretno, vi ste već načeli neke teme, rad pojedinih resora, konkretno ste spomenuli ministarku Zoranu Mihajlović, ministra Bratislava Gašića, ekonomiste malo čas govorili. Evo, šta kažete što se toga tiče? Svako od tih ministarstva koje smo pomenuli ima rezultate kojima ne može da parira niko njenih kritičara. Uzmite bilo koje od njih, uporedite sa bilo kojim mandatom eto do te 2012. godine. I bilo bi lepo izmeriti, ali pošteno. Bez velikih političkih ocena, pretencioznih reči. Rezultat na rezultat. Ko može da kaže da je pokazao da ume bolje? Bilo koje od tih ministarstava. Pričamo o infrastrukturi, o velikim projektima koji su, kako beše, započeli neki drugi. Interesantno da ih taj neko nije završavao. Ko ih završava? Da li smo svi zajedno obeležili otvaranje Pupinovog mosta? Da li bukvalno direktnim TV snimkom možemo da se uverimo u ostvarene rezultate na izgradnji puteva? Mi izlazimo sa jasnom informacijom da se ubrzano rade koridori 10 i 11, potpuno spremni da to bilo ko to želi proveri. Kada kažemo da se radi u tri smene i da postoji jasna namera da imamo šta da proglasimo za definitivno uspešno završeno 2017. Mislite da imamo potrebu bilo šta da krijemo i bilo čega da se plašimo? Da je tako, mi ne bismo izlazili sa bilo kakvom najavom te vrste, ne bismo sebi postavljali zadatak ako smatramo da je nerealan. Daleko od toga. Evo da čujemo alternativa. Pa gledajte, ovo što kolega sada izgovara upravo pokazuje šta je manir ove vlasti. Oni su obmanama i došli na vlast. To pitanje je takođe postavio mašući nekakvim džakovima pred Narodnom skupštinom, tvrdeći da su pokradeni nekakvi izbori i posle su pravosudni organi utvrdili da nikakve krađe nije bilo. Prema tome, ovi ljudi su na vlast došli lažima na taj način i upravljaju danas Srbijom pune 4 godine, prisvajajući tuđa dela za svoja, pošto sopstvenih rezultata nemaju. Možemo da pričamo o Pupinovom mostu vrlo rado. A isto tako, za sve sopstvene neuspehe, potpuno nesposobnost da reše probleme građana koji žive u potpunoj bedi, za sve to kritikuju neke iz prošlosti. Oni su na vlasti 4 godine i vreme je da građanima polože račune za svoju nesposobnost, nestručnost, za to što su na funkcijama neobrazovani i u velikoj meri nedostojni tih funkcija i nedostojni poverenja građana. Vreme je da polože račune. Pupinov most, pa mislim, sve u vezi sa Pupinovim mostom. Od tendera, projektovanja, finansiranja do početka izgradnje započeto je za vreme Borisa Tadića i radove su otvorili upravo predsednik Srbije Tadić i tadašnji predsednik Kine Hu Jintao. Jedino što ste vi uspeli da završite je da slavodobitno to otvorite, presečete vrpcu i da se razumemo, dobro je da bar poneki projekat i završite. Niste počeli da gradite sami ni jedan jedini kilometar autoputa, pričali ste nam o nekim ludostima kao što je kanal do Soluna, pričali su nam neki vaši ministri o hiljadama milijardi direktnih stranih investicija, danas imamo nikad niže direktne strane investicije. Zašto kritikujemo Zoranu Mihajlović? Pa zato što nije počela da gradi puteve. U naše vreme završen je autoput do Mađarske i počela je gradnja autoputeva na svim koridorima koje pominjete. Izgrađeno je 5 mostova na međunarodnim koridorima. Otvoreno je 250 megavata u energetskom sistemu Srbije. Zorana Mihajlović nije obezbedila niti jedan jedini megavat. Gospodin Gašić, sticajem okolnosti, sedeo sam u Skupštinskom odboru za odbranu u nekim prethodnim mandatima i bavio se problematikom vojske, pa to što on radi, njegovo ponašanje, pa to je sramota za Vojsko Srbije. Pa da li vi znate da je on smanjio dnevnice pripadnicima vojske na 150 dinara u trenutku kada se pripadnicima policije povećavaju na 2000 dinara posle njihovih najavljenih protesta? Pa vi ste ponizili pripadnike oružanih snaga. Neki od njih bi vam rekli bolje da nam ne dajete ništa i da nam kažete, da nas lažete da nema, nego što nam dajete 150 dinara, ne možemo ni burek ni jogurt da kupimo. Vrlo interesantno kada predstavnici vlasti na kritike opozicije kažu da smo mi maštoviti i kažu da su plate građana, verovatno i penzije, bile nerazumno velike. Pa su zato morali da ih smanje. Evo sad, ovo je poruka SNS-a građanima, da su im plate bile
nerazumno velike i valjda treba da imaju razumevanja što su im ih sad smanjili i uvodite ih u potpunu bedu. Rezultat ove vlasti je sledeći. Danas u Srbiji imamo 650.000 ljudi koji žive u apsolutnom siromaštvu. Poređenja radi, kada je Tadić odlazio sa vlasti, bilo ih je manje od 500.000. Danas, dakle, imamo 150.000 ljudi više u apsolutnom siromaštvu. Ali evo kako će vaša... 30%, i samo da to kažem, ako mi dozvolite, jer se tiče negde i naše generacije, sličnih smo godina, 30% mladih ljudi u Srbiji danas živi bez ikakve šanse za sigurnu budućnost. Nemaju nikakvu perspektivu. Ljudi danas odlaze iz zemlje. Pa svaki mlad lekar koji završava medicinski fakultet, uči neki strani jezik i gleda da beže iz zemlje. Ova vlast je odgovorna za to. Ako putujete po Srbiji, a imam priliku, jer sa našim savezom obilazimo gradove širom zemlje, pošto u medijima nemamo prostora, idemo direktno s građanima da razgovaramo, nema jednog jedinog grada u Srbiji, ni jednog, u kome ste otvorili jednu jedinu fabriku za 4 godine. Sve što je otvoreno, a mogu da vam nabrajam brojne fabrike, otvoreno je do 2012. godine. To je rezultat rada vaše vlasti. Javni dug je povećan za 10 milijardi evra. Ko će to da plaća? A privredni rast najmanje u regionu, pa manje od Albanije. Ali manje od zemalja koji imaju mnogo veću ekonomiju. Znači, ako vi imate manji privredni rast od zemalja koji imaju veću ekonomiju, pa znači vi morate da imate privredni rast verovatno od 10%, a ne vaših bednih 0,8%. Manji nam je privredni rast i od Kosova. I to građani Srbije treba da znaju i to je odgovornost ove vlasti. I zbog toga, naravno da je bilo grešaka i u prošlosti, iako mislim da građane mnogo više zanima šta ova vlast radi ove 4 godine. Ali upravo zahvaljujući tome što naši lideri su poučeni iskustvima. Ali evo, kako ćete konkretno, vaša stranka sa gospodinom Tadićem, koji je na čelu vaše partije, kako ćete povratiti to poverenje kod građana, budući da je imao svoju priliku i kada je bio na vlasti? Pa baš zbog toga što ima ogromno iskustvo. Ima iskustvo vođenja države koja je imala 3 puta više investicija, svake godine 3 puta više investicija nego ovakva vlast. Iskustvo gde su u fabrikama u Srbiji otvarana radna mesta naspram ove vlasti koja ne otvara ništa. Imamo iskustvo i grešaka iz prošlosti i sa takvim iskustvom koji imaju lideri našeg bloka, siguran sam da će građani Srbije u tome prepoznati alternativu, a ne u ovima koji se stalno vade na nešto što je bilo pre. Pa mi vas pitamo šta je sa Ikarbusom, šta je sa Mercedesom, šta je s tim, šta je sa Esmarkom u Železari Smederevo, gde vam je Beograd na vodi? Šta je sa svim tim stvarima? Zašto niste otvorili ni jedno jedino radno mesto? Pa to zanima građane Srbije. A ne neke velike mega priče o kanalima do Soluna i ostale budalaštine koje dajete građanima i na kraju ovo što ste sad izgovorili, što zaista ne mogu da verujem, da mislite da su građanima plate bile nerazumno visoke, pa zato morate da ih smanjujete. To je neverovatno šta vi pričate. Verovali ili ne? Neverovatno je baš dobra reč. Baš dobra reč. Neverovatno izgleda kako baš nismo uradili apsolutno ništa, samo smo završili neki projekt. Samo toliko. Samo presečno. Nismo, kako baš, otvorili nigde ništa, pa smo verovatno svi zajedno u ovoj zemlji zamislili i pogon u Subotici, i pogon u Sremskoj Mitrovici, u Staroj Pazovi, i Kruševac nam se verovatno samo učinio, i Ruma beše, ništa se od toga nije desilo. Kad pričamo o odgovornosti i ozbiljnom pristupu, na otprilike ovakvu vrstu političke priče, ali priče bez suštine, bez sokova, ja i mislim. S jedne strane, logično je, normalno, razumu blisko, da se ljudi bave konkretnim stvarima i da porede rezultate, pošteno. Stave ruku na srce i da kažu, tada se desilo to i to, bilo je tako i tako, cifre ne lažu, danas je ovako. Nažalost, nekima je to izgleda pretežak zadatak. Da, apsolutno, ništa nije kako treba. Jedno pitanje. Kako je onda moguće da građani imaju poverenja u ono što ova vlada radi? Kako je moguće, još jednom, da na bukvalno svako moguće mesto gde se meri šta građani misle o kome, Srpska napredna stranka ubedljivo trijumfuje? Kako je moguće, na primjer, da mi danas kritikujemo infrastrukturne projekte, a pritom su oni ocenjeni sa vrlo relevantnih mesta kao jako dobri, uspešni, kao nešto u što treba ulagati dalje? Kako je moguće, na primjer, da osporavamo rezultate u pojedinačnim ministarstvima?
da ih proglašavamo za, kako beše, komične ili uvredljive. A rezultati koje postiže vlada, reforme, ali dakle ne samo ono što se dešava na nivou zakonodavstva, već u realnoj, konkretnoj životnoj praksi, budu ocenjeni kao izvanredni, kao vredni divljenja od svih u svetu. Ja razumem da mi ponekad ne verujemo jedni drugima, ni sami sebi previše, ali kako je moguće da smatramo da je pojedinac, kako god se zvao, politički lider, pripadnik neke stranke, jedini pametan na planeti. Da, na primjer, dobijete konkretne pohvale i reči svaka čast, to je dobro, to je hrabro i to daje rezultat iz Evropske unije. Da isto to čujete iz Ruske federacije, iz Sjedinjenih američkih država, iz drugih naših prijatelja u svetu, a mislim da su rezultati na spoljno-političkom planu takvi da bi svako mogao samo da ih poželi. I najžustriji kritičari ove politike, oni ljudi koji praktično samo to rade i verovatno je dobro pitanje imaju li videli bilo kakav drugi smisao svog života. I oni moraju da priznaju da je na tom planu situacija takva da može samo kapa da se skine. I to je ne nešto što treba da služi na samo pohvalu nama ili bilo kome. To je nešto što treba da bude na zadovoljstvo ovog naroda, ove države, nešto s čim svi treba da budemo zadovoljni. I sad na tom planu svi vas hvale, svi tvrde radite dobro. Ali eto, mi sami sebi nekako konstantno nismo dobri. Cifre, kao što sam rekao, ne lažu. Ako pričamo o prilikama, o životu, o zaposlenju, o perspektivi za mlade, da li je tu zaposlenost, ukupna zaposlenost u Srbiji važna? Smatram da jeste. Da li je broj nezaposlenih po svim statističkim merilima, to ne kažem ja, to kažu brojevi, unapređen, da li je smanjen? Jeste. Koliko? Sa, kako beše, 25 na 17 koma nešto posto. Je li to malo? I sad treba to da uporedimo sa onom situacijom iz 2012. godine. I sad treba da kažemo da se zapravo nije dogodilo ništa, da smo, kako beše, tapkali u mestu ili se pomerili unazad u odnosu na 2012. godinu. Još jednom, ako ćemo da se odnosimo prema državi na ozbiljan i odgovoran način, treba da nam prvo bude stalo do toga da toj državi bude dobro. Drugo, treba da za to radimo, da dajemo sve od sebe. I treće, treba da sudimo i o poslu, ali i jedni o drugima pošteno. Izvolite. A u ovoj zemlji niko ne može da se zaposli, a da nema partijsku knjižicu neke od vladajućih stranaka, pre svega SNS-a i SPS-a. To svako u Srbiji zna, ponajviše građani koji ne mogu da dođu do posla, a njih je najviše. Podatak koji ste izneli o rastu broja zaposlenih, odnosno smanjivanju broja nezaposlenih, je najbolji primer na koji način vlast Aleksandra Vučića upravlja ovom zemljom, pre svega kroz medijske obmane i neke fiktivne brojeve koji u realnom životu za građane i za njihov prazan džep ne znače ništa. Dakle, te statistike koje vi pominjete, pa sad ću vam reći šta je upite, pa evo, vi ćete mi objasniti kako su tačne. 2011. godine merana nezaposlenost je bila oko 25% i to je nekih oko 700 hiljada ljudi. A danas oni isti taj apsolutni broj od 700 hiljada ljudi mere kao 17%. E, tako je smanjena nezaposlenost. Tako što je 700 i nešto hiljada 2011. 25%, a 700 i nešto hiljada 2015. godine je 17%. I tako je zaposleni, tako su zaposleni neki građani, ne zna se samo koji. Pa vas podržava jedva 20% od ukupnog broja birača u Srbiji. To pokazuju sva istraživanja. 80% građana Srbije ne želi više vlast Aleksandra Vučića. Toga se naprednjaci i plaše. I zato žure u izbore. I zato hvataju taj poslednji voz, dok još mogu malo da šibicarenjem, medijskim pritiscima pokušaju da zamagle oči građanima i nekako da se provuku, ali mi to nećemo dozvoliti. Dakle, 20% ljudi ukupno ih podržava. Investicije kojih nema, a vi sad pominjate neke pogone u Subotici i tako dalje, da vam kažem nešto. I Bosch, i Jura, i Fiat, i Michelin, i Cooper Tires, i Swarovski, i Benetton, i tako dalje, i tako dalje. Mogu da vam nabrojam do sutra. Sve te investicije stigle su u 2012. To što vi pominjate, to je reinvestiranje u postojeće projekte koji su dogovoreni u vreme vlasti koju vi kritikujete. I nije problem što vi sprovodite ugovore
koji su tada dogovoreni, to je u redu, sve je okej. Pa problem je što vi sami niste sposobni ništa da uradite i sami da dogovorite jedan projekat. I nije problem što vi presečete vrpcu na Pupinovom mostu. Ma dobro je to, završite to što je započeto. Problem je što vi sami niste ništa započeli, osim verovatno nekih svojih privatnih biznis kombinacija. Pa kad ne započete ništa, pa i posebno interesantno građanima kad gledaju kako se bahatite i koliko ste samouvereni. Samo da završim, dozvoliću vam, neću vas prekidati. Koliko ste vi uspešni, najbolje pokazuje ta podrška od 20% i verujte mi, na ovim izborima građani će da vas kazne za to što danas imamo 150.000 ljudi više koji žive u potpunoj bedi. Znate li vi šta znači 650.000 ljudi u bedi? Vi niste smanjili nivo bede u Srbiji. Vi ste ga povećali. Zašto? Zato što ste nesposobni. I kad mene kritikujete zato što sam rekao da je strašno to što Gašić radi, pa ne znam, bolje pitajte pripadnike vojske sa tim sramotnim odlukama Gašića da smanji dnevnice na 1 evro, šta oni misle o tome, ljudi koji sede u nekim kasarnama, koji čuvaju možda na administrativnoj liniji sa Kosovom i Metohijom našu teritoriju, šta misle o tome? Ili pitajte porodice poginulih u helikopterskoj nesreći šta misle o tome? Ili pitajte novinarku koja je uvređena sa onim neverovatnim rečenicama kako voli, kako novinarke kleče, šta ona misli o ministru Gašiću? Pa to je sramota. Imamo vremena. Da. Pre svega mi je žao što uopšte razgovaramo na ovom nivou. Beše privatne kombinacije, bogaćenje, malo pre bilo, kako beše, neobrazovani kadrovi. Ako delimo ovaj sto, mogu odmah da kažem, nemam apsolutno nikakav problem da razgovaramo na tom nivou, jer ja, a verujem da predstavljam dobar primer nekoga iz Srpske napredne stranke, nemam apsolutno čega da se stidim i bilo šta da krijem po tim pitanjima. Ne, bilo je ono, vi biznis i obrazovanje. Ali čovjek nije polupismo, ne polusme. Ne, ne, molim vas, ne možemo na tom nivou. Ne možemo na tom nivou, inače, ne, ne, na nivou ovoga što sada radite. Inače, kad ga već pominjete, za vašu informaciju, Zoran Babić je, za sve one koji ga kritikuju i daju sebi za pravo da koriste takve reči, izmislio parlamentarizam. Izmislio poštovanje kolega, izmislio korektnost. Dakle, to tvrdim kao neko koga je upoznao, evo koliko traje ovaj mandat, nešto više od godinu i po dana. Nekoga ko predstavlja šefa poslaničke grupe konkurentske strane, svako bi na ovom svetu mogao samo da poželi. Dakle, za razliku od nekih koji su demonstrirali silu i nadmoć, trudeći se da druge spreče da obavljaju svoje dužnosti, da ih omalovaže na bilo koji način, Zoran Babić se trudi da uvede u Narodnu skupštinu dostojanstvo kada je reč o ophođenju prema narodnim poslanicima s druge strane. Za sve ono... Ne, ne, nećemo sad. Nećemo sad tako. Ne, nećemo tako. Ako ćete ubacivati pod pitanja, onda ćete čuti odgovor. A pošto malo pre ste zamolili vi mene da sačekam, sad ćete sačekati vi da završim ja. Ono kada pominjemo odgovornost i kada pominjemo potrebu da se govori konkretno, koncizno, jasno i iskreno, apsolutno nije ovo što se, nažalost, može čuti večeras. Čujemo neverovatne stvari. Najprije u jednoj istoj rečenici da, na primjer, zaposlenost u Srbiji zavisi od partijske knjižice, da je onih 9% razlike u odnosu na broj nezaposlenih direktna posljedica zapošljavanja pripadnika Srpske napredne stranke. A onda u toj istoj rečenici čujemo da tih ljudi nema. Pa sad moramo da odlučimo, ima li ih ili nema. Dakle, ne menjam teze, samo ponavljam ono što sam malo prečuo. U isto vreme, a sad ću vas ponovo zamoliti da sačekate, da završim ja, odmah u sledećoj rečenici nakon toga kreće priča o tome da 40% rezultata na izborima nije toliko, nego je 20. I sad neko ko dobije 6% na izborima ne stavi prst na čelo i zapita sam sebe, a koliko onda imam ja? Dakle, to nije ni ozbiljno, ni odgovorno. Pozivam još jednom, ako ćemo da se bavimo javnim poslom, ako ćemo da se bavimo političkim radom, da to radimo onako kako dolikuje. Kao ljudi kojima je stalo do toga da nešto za svoju zemlju urade, ne da se bavimo lepim, interesantnim pričama, ne da se trudimo da zvučimo sebi što interesantnije, već da se bavimo konkretnim stvarima. Ozbiljan odnos prema državi podrazumeva upravo to. Konkretno, jasno
i tačno. Dobro, evo nemamo još mnogo vremena do kraja večerašnje emisije. Hajde da čujemo konkretno šta je to što nudite, šta je to što će biti drugačije, koja su vaša, nije još kampanja zvanično krenula, na čemu će da se gradi. Izvolite. Pa nudimo sve suprotno onome što radi ova i ovakva vlast. Dobro je da su oni preuzeli našu politiku, pre svega koja se tiče integracije u Evropsku uniju, regionalnog pomirenja, ali problem u tome što oni nisu suštinski prihvatili te vrednosti. Oni su očigledno isti onakvi kakvi su i bili kada su bili nama opozicija. To je bilo vreme u kojem su palili Beograd, podsjetit ću vas, prilikom dva protesta na beogradskim ulicama imali smo i ljudske žrtve. To su oni koji su pretili da će da vešaju na Terazijama one koji se vrate iz nekakvih pregovora, koji slete na beogradski aerodrom. To su oni koji su palili Jarinje na Kosovu i Metohiji. Bićemo sve, samo ne to. Nudimo iskustvo iz vremena u kojem su lideri naših stranaka upravljali zemljom. Ponovit ću, kada smo imali tri puta više investicija nego danas, kada je bilo 150.000 manje ljudi koji žive u bedi, kada su se izgrađivali mostovi, pet velikih mostova na međunarodnim koridorima, kada su se izgrađivali kilometri autoputeva i, što je najvažnije, dogovarali ti projekti, kada su postojale medijske slobode i mogućnost da kažete šta mislite naspram ovog vremena u kojem se novinarima preti, u kojem se predstavnici regulatornih tela Agencije za borbu protiv korupcije prebijaju, kada se u jednom danu hapsi 80 ljudi kao da se radi o nekoj bandi koja je opljačkala jednu istu banku, a ne da su u pitanju različiti procesi za različita krivična dela. Kako je moguće da se to radi u jednom danu? Očigledno je da je u pitanju manir medijskih spektakala kako bi se građanima zamazala javnost. A sve se to dešava pošto je oslobođen Stanko Subotić Cane, uprkos tome što je javnost upozoravala godinu dana unapred da će doći do zastarevanja. Dobro, dakle, a konkretan program samo da čujemo. Dakle, konkretan program? Vi se ovde šalite pre svega sa građanima. Ja vam ovde sve vreme govorim o tome da ćemo da radimo potpuno suprotno od vas. Za razliku od vas koji ne možete da otvorite ni jednu jedinu fabriku, mi ćemo nastaviti tamo gde se stalo 2012. godine, kada su otvorene sve fabrike koje danas u Srbiji rade. I da nemate danas te investicije iz tog vremena, pa vaš bruto društveni proizvod bi bio još niži. Ne bi privredni rast bio malo niži od kosovskog, nego bi bio mnogo niži. Nemate ništa sa čime možete da se podičite. Vratit ćemo građanima dostojanstvo. Vratit ćemo slobodu u ovu zemlju. Da možete da kažete šta mislite bez zebnje da će neko zbog toga da vrši nad vama represiju. Bez zebnje da će novinari morati da žive u strahu od nekih ministara koji im prete da ako ne počnu da kleče pred njima. Nudimo jednu drugačiju Srbiju. I došlo je vreme da se napravi politički preokret. Ja mislim da je građanima to i više nego jasno. I zbog toga se obraćamo razočaranim građanima. Ne samo onima koji su apstinirali na prošlim izborima i nisu glasali. Ne samo belim listićima, nego i onima koji su nekakvom greškom, verujući u laži i Vučića i Dačića, glasali možda i za njihove stranke, pa su se pokajali. Na te ljude računamo i zbog toga smo formirali savez. U razgovorima koji su obavljeni, lideri naših stranaka Tadić, Jovanović i Čanak su se dogovorili da uđemo u koaliciju. Tu su, rekao sam, predstavnici nekih stranaka. Treba, naravno, stranački organi, naša predsedništva i glavni odbori konačno da donesu odluku o tome. I otvoreni smo i za druge opozicione stranke da nam se pridruži i da se zajedno suprotstavimo ovoj katastrofalnoj vlasti i da je posle 4 godine pustošenja Srbije konačno pošaljemo u istoriju. Srpska napredna stranka šta nudi novo, drugačije, gde je stala, gde je pogrešila? Vaša kampanja će se zasnivati na čemu? Dakle, pre svega na ovom otvaranju novog četvorogodišnjeg perioda za nastavak držanja dobrog zamajca, za uvođenje novih krupnih koraka kada je reč o, kao što smo i rekli, nastavku našeg evropskog puta, uvođenju standarda konkretnim jasnim koracima na tom putu. Mi smo velike stvari uspeli da postignemo, od kojima su mnogi drugi mogli samo da sanjaju, i nismo time zadovoljni. Nikada nismo zadovoljni, svesni da uvek možemo još. I ne samo da možemo još, moramo, to je naša obaveza.
Dakle, ova zemlja mora da napreduje, to je upravo ono što nas rukovodi u svemu što radimo. Očekujemo da se mnogo toga dobrog i važnog na tom planu desi već ove godine. I svakako, zaključno sa 2020. kada očekujemo da ćemo imati jedan veliki i značajan trenutak da Bože zdravlje, kako se to kaže, obeležimo i proslavimo zajedno. Nastavak ovih važnih reformi, koje su zapravo i temelj za sve te dobre stvari koje očekujemo u našem društvu, nastavak i uvođenja one dobre, normalne atmosfere u našem društvu, koja je upravo, nažalost, još jednom slikovito prikazana, pa recimo načinom kako nas dvojica večeras govorimo. Dakle, prilikom da s jedne strane čujete reči o paljevinama i tako dalje, kako beše likvidacijama, što je zapravo sve ono što Srbiji ne treba, ne odgovara i nije joj na korist. Ili s druge strane, priču za koju smatram da je isključivo i jedino moguća i ispravna. Treći put ću vas zamoliti da me sačekate. Dakle, da mi, samo ako se, ja to onda nisam dobro čuo, kao što verovatno nismo ni završili sve one poslove, one infrastrukturne projekte, kao što verovatno nismo ni otvorili ni jedan pogon, ja i dalje tvrdim da je za ovu zemlju najvažnije da mi prvo sami sa sobom budemo načisto. Da ako se zajednički trudimo, ako zajednički o nečemu radimo, ako imamo nešto što je konkretna vizija, ideja, što je jedan opšti interes, onda imamo osnova da očekujemo da nam bude bolje. Dok se mi budemo međusobno trošili i gložili na rasprave koje su, nažalost, često isprazna priča ili na nešto što je prosto proizvod mašte, a nikakvim se konkretnim ciframa ne može potvrditi, mi trošimo vreme, živote, energiju, ne samo svoju, nego i drugih generacija. Kad budemo spremni da zajednički radimo na nečemu i opet da to bude dugoročno, jasno i na opštu korist, mi imamo čemu zaista i da se nadamo. Dok budemo u neprekidnom kovitlacu stalnih resetovanja, vraćanja svega na nulu i pričama, ništa pre nas nije valjalo, kako ćemo postići bilo šta? Kontinuitet i dobar, dug rok koji će učiniti da ti rezultati dovoljno odmaknu, upravo će se uvesti, na primjer, ovim izborima, ja sam lično uveren, značajnim trijumfom Srpske napredne stranke koji će učiniti da potvrdimo stabilnost i političku i ekonomsku, da je čak dodatno i pojačamo. I svakako, mi ćemo uvek imati i sluha i razumevanja za potrebe drugih, jer to je ono što pravi razliku između nas i tih nekih drugih, pa i ta mogućnost da se, kako beše, ništa ne kaže i bude maksimalno cenzurisan u društvu u kom najviše medijskih napada imate baš protiv vlade, a kao što vidite, niko s naše strane nema problem da to ne može da izdrži. Mi smo se i borili za to da svi oni koji žele da nas kritikuju mogu to svoje pravo da ostvare. Oni to danas rade u svakoj mogućoj prilici, a opet sami, da, verovatno smo mi i urednici političkih emisija. Četvrti put ću vas zamoliti da sačekate da završim. Pričate građanima bajke i na jedno pitanje niste odgovorili. I naravno, gde vam je Esma? Trudit ćemo se da sve što se u ovoj zemlji dešava, a ima veze sa ovom zemljom i njenim građanima, bude pristojno. Naprimjer, tako što ćemo davati priliku jedni drugima da se saslušamo i tako što ćemo voditi računa šta kažemo. Nemamo pravo da slušamo vaše monologe ovde. Hvala vam. Završamo večerašnju emisiju. Hvala što ste bili večeras moji gosti. Hvala vam, poštovani gledaoci, na pažnji. Kao i do sada, pišite na e-mail adresu srbijerealno.com. Ja vam želim lepo i prijatno večer. Doviđenja.